Gotovo prvo da čujemo vesti, Roksana, izvoli. Hvala lepo, dobro te žena. Predsednik Vučić objasnio da će se tačno desiti zakon. Treba da odnese zdrave, a zbog toga što je dogovoreno bitno. Što se tiče toga sada zbrenosti, mislim da će očekivanje da će biti stavu. Ja nemam nikakve sumnje da idem. Premijer Dačić objasnio je da će se sa astanka sa licitacijama. Što se tiče naše bezbednosti, nema nikakve dileme ono koji veruje da se odene. A ono što je zvijegovno, to je da lakša duz. Novi sukob u Ukrajini je ušao i nešto bojbe. Ruske snage nastavljaju kontraziju u Donetskoj, Kajovskoj oblasti na 10.000 ruske vojnika, saopšte ministar Ukrajine. Predsjednik Ukrajine Sergej Lomizdenski objasnio je da će se takav način Donetska raca i da nema nikakve dileme sa novog sukoba. A početak izložba u Zaječaru Adam Ječek i Sunce po nazivu drugog pod makar. Ova izložba naš Niha njima jedno od bolje. Spot košarkaša Srbije očekuje se Real Madrid sa brojem 107-33. Vreme danas umeromačno sneg i niže prednjima temperatura od minus 2 do 0. Koliko očekuje glavnog grada. Toliko je sad iz studija. Hvala lepo, najljepše Roksana. A vi poštovani gledalci u emisiji i novo jutro nas mi se možete sastaviti.